Više, kad plaćeš tvoju pizdu, ma ne kradi šta hoće. Sad te boli kurac više za nju, mentolu jedan. Sad sam ti pričao pre neko jutro i rekla si da. Ali zna da mi jebeno smeta. Pa njoj ne smeta. Pa nije normalno da radiš četvora zadatka, nije normalno. Njoj ne smeta i odjebi mi. Zna da ću da popatuje nepoštovanje mene. Pa šta hoće? Pa šta hoće, neka se skloni od mene. Ne, nego treba ti od nje da se skloniš mentolu. Treba ti od nje da se skloniš, ne ona od tebe. Mislim, jebom ti. Ona, brde, kujer. Ti od nje treba skloniš, ne ona od tebe. Ne krade, ojka, šta hoće, možeš biti svezala se s čovjekom zbog zadatka. Nebitna stvar, totalno. Tu udara mi šama. Ulazi mi se, neću to da trpim, bre. Pa nemoj. Ja treba da radi ovdje. Pa nemoj. Kad smo kući, nek se bijemo i svađamo. Ovdje ne trebamo, 100 puta joj pričam. A što ti onda mi leni? Izbegli je! A što ti onda Vileni što se vezala sa čolakom? Pa mora da izbegne svađe, to mi smeta, zna da će biti svađe. Ne treba to da radi zbog nas, zbog svega. Ja te volim, nije ona kriva. Izvini, nije ona kriva. Ti znaš kakav je mišljenje imajmo o njoj? Nije ovaj put ona kriva. Devojka odlučila da igra igricu. I šta je tvoj problem? Šta je tvoj problem? Daj, znam da mi smeta nešto, ne radim to. Jer može da bude problem. Pa mi nismo svi isti!